Pomaže Bog, dragi gledalci, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, vi ste na novom YouTube kanalu medijske kuće Srbin Info koji se zove Slobodni mediji Srbije Live TV ili SMS Live TV, a s nama je advokat Aleksandar Veselinović. Pomaže Bog, gospodine Veselinović. Bog vam pomogao, dobar dan. Evo, Aleksandar Vučić je najavio vanredne parlamentarne izbore 18. ili 25. oktobra, tako je rekao da će on, za koji dan će da on kaže kad će biti i oni će biti raspisani, najkasnije mogu da budu raspisani 3. odnosno 10. septembra. Iz nekog vašeg profesionalnog ugla, koliko mi imamo s pravne tačke gledišta uslove za uopšte parlamentarne izbore, da li se oni mogu po zakonu voditi, da li smo mi već u predizbornoj kampanji sa ovim što radi Aleksandar Vučić? Aleksandar Vučić je stalno u predizbornoj kampanji, od izbora do izbora, a pogotovo sada zahuktava tu izbornu kampanju koja zvanično još nije počela. Vidimo sa svim ovim njegovim putešestvijama po Srbiji, deljenja šakom i kapom obećanja ili obećanja poklona ili samih poklona građanima. Svuda ga ima u svim porama, tako da, on je u kampanji, on i njegova stranka, iako on je predsjednik svih građana, kako bi trebalo da bude, međutim nije, ide i deli narod po Srbiji i sprovodi svoju ličnu kampanju i za kampanju Srpske napredne stranke. Zakonskih i demokratskih uslova uopšte nema za te i takve izbore. On upravo to ide da ih gotovo u poslednji čas raspiše, jer je on jedini spreman za te izbore, jer svi državni resursi su u njegovim rukama i rukama njegove partije. On radi upravo ono što ne bi smeo da radi, funkcionersku kampanju pod plaštom predsjednika Srbije, što radi obilazi, a opet krši ustav, ne radi ono što mu je po ustavu dužnosti i obaveza, već sve drugo, ali i ostali funkcioneri i njegove stranke i ovi ministri vlade i taj premijer koji se tako zove, nazvaše ga tako, non stop su u toj funkcionerskoj kampanji i onda državne resurse Republike Srbije zloupotrebljavaju za svoju kampanju i Srpske napredne stranke. Bitni preduslovi da bi bili izbori su pre svega, koliko god je moguće, slobodni mediji, a mi ovde nemamo ništa od slobodnih medija. Znači, potpuna kontrola medija. Evo vidimo sad je dovršeno i sa N1 i Novom S oko te promene vlasničke strukture i promene uređivačke politike. Da, to jeste, privatni mediji mogu da rade, ali znamo kako je do sada su radili i neki drugi još mediji koje su tu promene. Ko prati situaciju, da ne okrećemo glavu, znamo na koju vodu to vodi i zašto se to radilo. Drugo, imamo veliki problem, to je za malverzaciju uvek otvoreno oko tih biračkih spiskova. Mi ne znamo koliko ljudi u Srbiji ima pravo glasa, vidimo da više ima negde ili uopšte više birača nego stanovnika, što je naravno nedopustivo, nisu ažurirani nenamerno i namerno. Ovde u Srbiji mrtvi glasaju, ovde u Srbiji glasaju ljudi iz drugih država i zemalja, ovde se tako vrši zloupotreba, znamo koliko se na nekim adresama, gde čak ni postoje uslovi za život jednog ili dva čoveka, i uopšte čoveka bude po 150 prijavljenih na određenim adresama, to su sve flagrantna i gruba kršenja prava izbora, uopšte ljudskih prava i svih zakona ove države. I to je, znači, gledajući neke preduslove institucionalne i ovako. S druge strane, toliki, uz taj medijski mrak, toliko je narod podeljen, toliko je vlast i Aleksandar Vučić napravio podelu i jaz između naroda, da ne kažem u nekim segmentima, delovima i mržnju, da je to postalo strašno i da je to veliki problem. U takvoj jednoj atmosferi, gde oni ljude ucenjuju, privode na mitinge, dovode, ucenjuju, znate već, poslom, za decu, za produženje ugovora za 3 meseca, 6 meseci, za dovođenje na mitinge gde oni moraju da budu masa koja njemu i njima aplaudira, koja se zahvaljuje, koja hvali sve ove podvige vrhovnog vođe i ostalo, gde je tačno određen pristup ko gde sme da ide, šta. Tu od slobodnih izbora nema ni S, ni I, nema ni izbora, ni slobode, nema ničega. Kad imamo takve izbore, a
pokazala je praksa da Aleksandar Vučić godinama unazad voli da on proglasi izborne rezultate, a ne Republička izborna komisija. Imate neki savjet i za studentsku listu i za opoziciju kako se onda ponašati ako pogotovo se pokaže da će on saopštiti kao onaj referendum kad je bio za ustavne promene u sudstvu, pravosuđu. I svima bilo jasno da nije prošao, da ga je on proglasio da je prošao, ako on proglasi neke rezultate koji ne dokazuju njegovu pobedu, a u stvarnosti imamo obrnut slučaj. Kako ste rekli, on će tako uraditi svakako, to iz svog ovog iskustva i lično i svih nas, svih ovih godina i toliko izbora koje je on sproveo. Mislim da niko ne može da zamisli da će on u tu nedelju veče, izbornu nedelju veče u 9:30 ili 10 izaći i reći ja nisam dobio izbore i ne znam kako predajem, izgubili smo izbore, čestitam i to. A verujem da će se tako dogoditi u smislu stvarnog broja glasova, verujem. Teško mi je da to zamislim. On će sigurno izaći i reći da je pobedio. Ovo ništa ničim ne prejudiciram, govorim iz svih iskustava i preslikavam ono što su do sada radili 15 godina. Razumete? Daću jedan primer koji me još jednom i kao čoveka i građanina ove zemlje, iako toliko sam toga doživeo i preživeo kao i mnogi, me je uzdrmao. A to je sad kada je bila vest ili kao vest da SPS neće sa naprednjacima u koaliciju, on je bukvalno rekao ovo, vidite, pošto on je majstor kombinatorike, ceo život radi kampanje i to, prati svaki dan 10 puta javno mnjenje, istraživanja, rejting i ostalo. Dakle, ovako citiram, nama treba za pobedu oko 46% glasova, sami ćemo je morati uzeti. Gotovo. Znate li šta to znači? Da on Srbiju i biračko smatra jednim magacinom običnim za trebovanje glasova. On će čovjek da uzme 46%, toliko mu treba, da bi imao većinu u parlamentu, jer ta je ta matematika. Ne mora da ima 50%, to me razumete, za mandate, da bi imao 126%. I on je to najavio. Šta hoće da nam kaže time? Da su izbori završeni pre početka. To on hoće. Kako na to odgovoriti? Vidjet ćemo. On će možda proglasiti, možda neće, vidjet ćemo koliko će ko osvojiti, to sad ne mogu da prognoziram, postoje prigovori institucionalno, znate kakav je vid pravne zalaganja i borbe, prigovori postoje mnoge pravilnosti su bile, ne znam sad kako, na biračkim mestima, upravo što sam govorio, bugarski voz, mrtvi glasači, glasači uveženi iz drugih država, iz regiona, nepostojeći ljudi prijavljeni na adresama, trafostanicama, njivama, jedna kuća, a 100 ljudi, znači to nas čeka, kršenje predizborne ćutnje stalno, funkcionerska kampanja, neslobodni mediji, potpuni mrak medija, jedna tortura Informera, Vučićevića, Happy-a, svih onih njegovih privatnih televizija i portala, u takvoj jednoj atmosferi. Vidjet ćemo da li će i kakvu će pobedu on proglasiti. Studenti i opozicione liste, koliko god da ih bude, a najbolje bi bilo da se to ukrupni, da bude što manje, moraju jako da obrate pažnju na kontrolore, odnosno da se obučavaju i da budu prisutni članovi od tog dana na biračkim mestima i kontrolori izbora, mada se nezakonite i nelegalne stvari ne dešavaju samo na izbornom mestu, već i na drugim mestima, ali to je opet ceo jedan sistem koji funkcioniše iz izborni ciklus u izborni ciklus. Gospodine Veselinoviću, hvala vam što ste dali izjavu za SMS Live TV. Hvala vama.